Ana, kao što si videla, Aneli je stigla u Šiša bar. Aneli, dobrodošla. Bolje te našla, Darko. Kako si, Aneli? Od kako se Janjuš vratio? Od kako se Janjuš vratio, baš sam loše, neispavana, slabo spavam. Cijelo vrijeme razmišljam da li da idem tamo da mu priđem, da li da ne priđem, šta da radim. Pogubljena sam, Darko. U nekom sam svom, opet ponavljam, tom stanju, vanrednom psihičkom, loše mi je, ne osjećam se dobro, ne znam šta da radim, neugodno mi je, kad mu priđem, neugodno mi je, ne znam šta da ga pitam, ne znam kako da se ponašam, ne znam koje pitanje da mu kažem, ne znam šta da mu postavim, ono, jednostavno nalazim se u nekoj situaciji gdje ne znam šta da radim. Nezavidna situacija. Da. A šta misliš, šta najbolje uraditi? Pa šta misliš da je najbolje uraditi, to sam uradila. Prilazila sam, pokušavala razgovarati s njime, ali on jednostavno neće, rekao mi je jučer, to mi je baš ono nekako, jučer sam bila baš potrešena cijeli dan, baš mi je bio jedan od težih dana, ono kad mi je rekao ja svojim putem, on svojim, ono, on svojim tokom, ja svojim, i eto. A ti je jasno zašto? Ne, nije mi jasno zašto. Ne. Ja znam da sam griješila u nekim svojim postupcima. Nisu bili bajni. Ali da sam ja nešto radila i da sam napravila nešto konkretno, nisam. Ja niti sam bila s nekim nasamo, niti sam se s nekim zagrlila, niti sam se s nekim poljubila, niti sam s nekim spavala, niti sam davala nekome povoda za nešto. Sve ono što se desilo, to je bilo onako od početka, provodili smo dane, svaki dan sam bila sa Milanom Vešaraju, Munja bi tu uletio, došao, zagrlio mene i Milanu, ništa, nisam ja sad tu nešto vidjela što bi moglo mene ugroziti. Svaki dan sam dozivala Janjuša, a pogriješila sam u tome onaj dan kad sam... Kad si ga odjavila. Tako je, kad sam odjavila, to sam odjavila, nisam očekivala da će doći on. Za dva dana poslije. Ja sam, meni je Lepi Mića rekao kao da će se Janjuš vratiti krajem drugog mjeseca. Ja sam na sve načine, mislila sam da će biti sa proslava ove nove godine, na sve načine sam pokušavala da on meni pošalje tu neki znak, neku čestitku. I ja sam onaj dan, Ivan mi se ubacio izlaganje, pukla i ono, da što prije sjednem, izbrcila sto nekih... Ali Aneli, ti nisi klinka koja ima 19 godina pa da mogu neka tuđa mišljenja da te tako pokolebaju i da te navedu da možda ishitreno odreaguješ i da kažeš ono što ne misliš ili ne želiš? Darko, takva sam. Takva sam i ne mogu se promijeniti. Pokušavala sam 100 puta, evo i sada da oni mene svi ono, skoče na mene, ja bi opet onaj to napravila. Ti mene pitaš šta da radiš, ja ne znam šta ti kažem osim neke univerzalne poruke koja stvarno jeste učinkovita, da se upornost i iskrenost uvek isplate negde, ali treba biti uporan, treba biti iskren i otvoren da bi se međuljudski odnosi rešili i popravili. Pokušavam, Darko, danas sam 3 puta prišla, pokušavam biti iskren, bit ću do kraja iskren da kažem. Ja nekad, Darko, u slučaju sa Janjušem, budem ono što ne mislim, kažem mu. Ako mislim da on nije u pravu, ja kažem, ok, ja sam pogriješila. Znači, preblaga sam u tim slučajima, ako mislim da nisam u pravu, ako mislim da sam u pravu, ja kažem, ok, pogriješila sam. Samo da bi njega smirila, da bi se on smirio. A ja ne smatram da je to tako, ja smatram da je drugčije. Ali ja to nekako idem, prebacim sve na sebe. Uporna sam i neću odustati, naravno, ali opet sam negdje u glavi donijela neku svoju odluku. Kakvu odluku? Pa odluku kako ću ja nadalje ovdje da funkcionišem, jer ako vidim da stvarno ne želi on sa mnom ništa više, da... Meni bi prijalo samo da makar mogu s njime da provodim to vrijeme, pa da me pusti 20 minuta da eto sjedim pored njega i ležim, pa samo da šutim, da ga gledam, meni je dovoljno. To za početak. Ja ne tražim sad ni da on mene grli, ni da me ljubi, ni ne znam ti šta. Ali volila bi provoditi vrijeme s njim. Vidim da mu ne odgovara. Jučer sam došla u rehab, on je rekao idem natočit vodu, pa danas sam mu dala te cigare, ono hvala, znaš, ono kao skida me sa... Samo da te skivira. Tako da, ja sam uporna, ali bojim se da ne budem predosadna. Ne volim to da budem, rekla sam 100 puta da nisam... taj tip koji je dosadan, koji ide za nekim,
i on ne voli to. Ja imam svoju odluku u glavi koju neću ni govoriti jednostavno... A koja je to odluka? Pa što nećeš da kažeš? Zbog čega kao zrela osoba ne stojiš iza svojih odluka i svojih mišljenja? Nekako ne mogu sebe, rekla sam 100 puta, pronaći ovdje bez njega. Ja ne znam više, Darko, gdje da ja idem. Pa eto, neki bi sada rekli, pa pronašla si sebe dok on nije bio tu. Nisam pronašla sebe. Jel se pronašla sam u njoj? Ma kakvim crnim munjom, Darko, sa Milenom sam provodila 0-24 časa, znaš da si me zafrkavao najbolje drugarce? Jesam. Mi smo non stop bile zajedno. Munja je taj koji je dolazio nama u vešeraj. Kažu ljudi i kažu ovde žene da žena oseti kakve muškarac ima namere prema njoj. Da ti to vidiš kao žena, da li se on udvara, da li se nabacuje ili je stvarno drugarski nastroj. On dok se druži sa tobom, s druge strane, rekli su ti gledalci, sa Terzom se kladi, ja ću biti s njom i on 6 mjeseci, što me boli, uvo mogu da ja sam od tada, meni kad sam čula za tu opkladu, mene je Munja zvao da, pošto smo mi trenirali svi zajedno, i trenirala sam često sa Munjom, to ja nju zna, nije mi nikad ništa govorio, meni je Munja rekao taj dan kao, danas ideš iz te depresije, nećeš tako ležat kao slomljena uvijek, idemo da šetamo. A onda te digni iz depresije. E, kao idemo da šetamo. On je meni to zvao i u početku, ali ja to sad nisam osjetila jer Munja je takav i prema drugim ženama. Donese čips, da ga meni Vanje žanje, ne samo meni. I kad sam čula za tu opkladu, on je meni taj dan rekao za tu šetanju. Ja nisam pristala na tu šetanju. Kad sam počela da nešto vidim, da osjetim da je malo više privižen meni. Ono kao, cigare mi je dao. Cigare mi je dao. Što se ovdje ne daje nikom. Da. Cigare mi je dao, ovako stavio mi ih je u džep. Taj dan mi je rekao da idemo šetati, ajde idemo barem 2 kruga da napravimo. I ja sam to izbjegla i zazvala sam Elicu. Elicu da prošeta sa mnom, gdje on rekao kao, a Elicu zoveš, nećeš mene, i tu sam ja osjetila, to je dan prije nego što ću se ja nešto vratiti, tu sam osjetila možda da nešto malo više postoji nego sa mnom Vanjom Žanj. Da, ona na kraju i spava s tim nekim silnim ženama, a opet znamo kad ode samostalno muškarac, pozove ženu u šetnju negde, čemu to vodi i koja je to neka namera i da se tu ispod žita krije nešto. Okej, ali opet kažem, ja sam s njima i prije šetala, znala, tješio me za Janjuša kad bi raskidali ja i Janjuš, nemoj, ajde pomirit će se, sve to. I sad mi se vraća malo film kad je on meni neki dan govorio ono kao, neće se Janjuš vratiti, i rekla mu je Miljana 100%. Znači on je pripremao teren da počesti Janjuš i da sebi prođu, napravi sa tobom. Ali ne mogu sad reći 100%, jer nisam sigurna. Kako da pravi teren ako on svjestan da će se Janjuš vratiti? Opet mi nema logike. Znači, ne znam koji su mu bili planovi cilje, ne mogu tvrditi 100%, Darko. Evo, slagala bi te kad bi ti rekla... Čekaj, Janjuš odlazi, što se kaže, iznenada i tako dalje, niko ne zna kako, zašto, ni zbog čega, niti on čovjek zna da će da izađe. Ti si u tom trenutku u emotivnom odnosu sa njim? Ne, Janjuš je raskinuo 2 dana prije sa mnom, znaš sam da sam ga moljakala da se izmirimo. Dobro, ali zajedno ste, mislim, imate vašu priču, imate vašu emociju, imate vašu ljubav. Imamo priču, ali on je rekao meni... I on odlazi i ti provodiš vrijeme sa drugim muškarcima. Da li se u nekom trenutku zapitaš, e, da li me ove gleda napolju, da li vidi, da li mu neko javi? Nisam provodila vrijeme sa muškarcima, ja sam provodila vrijeme 0-24 časa sa Milenom. Mi smo bili u odabranima, mi smo iz odabranih izašli tačno prije 6 dana. Ali kako su svi primetili to, uslovno rečeno, naprasno druženje ili to intenzivno druženje tebe i Munje otkad Janjuš nije tu? Ne je to otkad Janjuš nije tu, otkad sam se vratila u kuću prije 6 dana tačno, znači prošli ponedeljak, prije 6 dana ja nisam ulazila u kuću, Darko, kad sam bila u odabranima. To je prije 6 dana se sve počelo dešavati, da je on meni ono, napravi mi čaj, napravi i Žani i Vanji, ali sve se gleda na mene. Sve se gleda šta radi meni, zato što sam ja u priči s Janjušem. A ne gleda se šta je radio i ostalim djevojkama. Meni, tiktokerke, Žani i Vanji. Sve je radio isto. Da, tiktokerka je sama, nema nikog. Ti imaš drugačiju situaciju. Okej, ali... Šta on sa nama čekaj? Nije isto, možemo ti ja da sedimo, Munja da nam donese, da posluži čaj meni i tebi, drugačije će da se tumači kad tebi donese nešto drugačije meni. Ali opet kažem, ja i Munja smo provodili vrijeme zajedno, trenirali smo zajedno, sjedli smo na doku zajedno, sve dok je Janjuš bio tu. A da je to tako kao što pričaš, onda Janjušu ne bi bio čudan vaš odnos u njegovom... Pa možda su Janjušu neke druge stvari čudne.
Ko je, na primjer? Pa ne znam, on je bio u spoljnom svijetu. Jel se ti bojiš nečega što on mogao tebi da sazna napolju da ga razoči? Gledajte, Darko, u mom spoljnom svijetu postoji istine, a i laži. Znači, ne kažem da sam svetica. Šta sam radila u životu je istina, a postoje sigurno i laži. Ti znaš dobro kako to ide. Dobro. Ništa ne postoji vani da je on mogao vidjeti da sam ja bila s nekim, da sam imala nekoga poslije svog supruga. To ne postoji, to garantiram. On je mogao samo vidjeti neke natpise šta sam ja u životu radila. Dobro. Možda što je Jasmin iznosio. Znači šta je Jasmin iznosio, postoje istine, postoje laži. Uvjerena sam u to. Znači ne postoji ništa vani šta bi nešto moglo nas razdvojiti. Ajde te pitam otvoreno, ko je Alen? Rekla sam, Alen je naš... Kao porodica nam je, to je najbolji prijatelj od moga prvog rođaka, oni zajedno rade, Alen je tu za moju porodicu uvijek, ja sam njima ostavila neke svoje stvari koje rješavaju, imam neki sudski postupak tu, onaj koji oni rade na tome, koji plaćaju mjesečno. Darko, ne bi otkrivala svoje neke situacije koje bi netko kome ne voli trenutno mogao da spriječi. Ali baš te stvari neke bi trebalo da otkriješ i da razotkriješ i da kažeš kakve jesu, da bi povratilo poverenje nekog koji si izgubila i narušila. To ja mogu njemu da kažem, to mi nije za javnost jer i tekako bi mogla... Ti si u realitiju. Pa dobro, drugčije kad pričam sa njim, Darko, drugčije sad na intervju da pričam. Ja svakako želim da te pitam ono što želim. Da li si nekada bila sa Alenom? Nikada. Kunem se u svoje dijete. Da li si nekada imala planove? Ja to ovo pitam prosto da damo gledaocima priliku da se uvere. Svašta pišu, neki veruju, neki ne veruju. Ajde ovdje, ja ću te pitati. Kako sam ja čula, ovdje su dolazile vijesti da sam ja i omražena vani i da mene ljudi ne vole. Imaju pravo. Imaš ljude koji te ne podnosi, imaš ljude koji te obožavaju, kao što i svako od njih ima. I te kako sam čula da sam ja i najviše hejtovana, tu imaju pravo gledaoci da rade šta hoće, da misle šta hoće. Ja sam iskrena u svojim izlaganjima. Ja možda ne znam da se dobro izrazim, Darko, ali... Dajem ti priliku. Evo, šta me konkretno pitaš? Da li si nekada sa Alenom, pošto kažeš da niste bili zajedno, da li si kovala planove možda da budete zajedno posle Elite? Nisam nikada kovala planove. Alen je osoba koja mi je jako draga, koja je bila tu uz moju porodicu do kraja, a sad da sam kovala planove da budem poslije Elite sa njim, mislim, kako ja mogu kovati planove sa njim, nešto se može ili nešto se desi ili ne desi se. Ajde da pričamo razgovor. Meni se Janjuš desio, ja nisam tad i meni se Janjuš desio. Kako da ja planiram, da li ću ja sa Alenom biti ikad vani ili nešto ako mi se Janjuš ovdje desio, ako sam se ja zaljubila. Sjetimo se razgovora tebi, tvoje majke 31. decembra, zbog čega si pitala majku gde je Alen, jel sve okej, jel me čeka, jel se razveo? Nisam to na taj način pitala. Pa pokušavala sam na neke načine da pitam u šiframa za auto, za taj dug. Pa spomenula sam Alena da htjela sam, eto, mama mi je rekla da su me pozdravili Alen i Arman. A kakve ima veze, šta zapravo znači da li te Alen čeka ili ne? Jel u principu, evo da prevedem, jel sve okej, jel ljut na mene, jel će me čekati? Nisam rekla jel će me čekati. Pitala si, interesovalo te da li će te on čekati posle Elite? Pa htjela sam Šta to znači? Pa htjela sam... Na koji način da te čeka? Nisam rekla ja hoće li on mene čekati, ja sam rekla, meni je mama spomenula prva to ime. Ja sam samo pitala kao, eto, jel, u tom smislu, jel sve okej s njim. Sad da ja pitam da li će on mene čekati, a ja ovdje sa Janjušem i molim ljubav za Janjušem. Bilo je govora o tome između tebi i tvoje majke da li će on tebe čekati. Šta to znači? Jel znaš kako se to tumači? Ja kada slušam te razgovore i kada ti pitaš mamu jel me čeka, jel sve okej, to znači jel me čeka, jel sam ovdje nešto uprskala ili me čeka kad izađem da će sve biti okej između nas? Ja nisam mogla reći neke stvari i koje opet ne mogu reći, stvari koje sam ja njima ostavila. Ja to ne mogu, Darko, reći. Jer te stvari nisu za javnost. Ja sam iz konteksta, iz maminih pogleda postavila na njome neka pitanja i gledala sam neke odgovore na njena pitanja. Kao što kad sam sa Stanijom pričala ovdje, sam...
Aneli, sad ako pričamo o tom sudskom postupku koji si ti možda poverila svom prijatelju Aneli, svom prijatelju Alenu ili taj auto, mogla si na primjer majku da pitaš, jel one stvari koje sam ostavila napolju da se rešavaju, jel to sve kako treba i da ti ono kaže jeste, nije i to je to. Ti si pitala za njega konkretno, da li te on čeka i zbog čega tebi interesu, da li se on umeđu vremenu razvoja. Mama je meni prva rekla Alen. Alen. Nisam mogla da shvatim šta je tačno u pitanju. Pitala sam je li se razveo, zato što mi je mama prva spomenula ime Alen. Zbog čega tebi interesu da li se on razveo? Od svega što si mogla da pitaš lično za sebe, šta te boli uvo da li se on razveo? Nisam mogla mamu pitati, mama mi je rekla da mi ništa ne može govoriti. Što sam ja mamu imala pitat? Nisam mi odgovorila na pitanje, zbog čega ti je interesovalo da li se Alen razveo? Zanimalo me, zato što mi je Alen kao član porodice, isto ko što me je zanimalo još nešto, ali eto nisam mogla pitati. Evo opet ti kažem da ne mogu reći to nešto drugo jer bi napravila problem. A pitala sam, možda u kontekstu nisam mislila Darko na Alena. Možda sam mislila na nekoga drugog. Ne želim pričati o tome. Znači, možda sam mislila na nekog drugog, bliskoga, ali ne želim pričati o tome. Pa ako si petljala u razgovoru sa majkom i koristila se nekim šiframa, da li si onda svesna da si sama sebe dovela sada u situaciju koju jesi? Sa Janjušem. Janjuš je bio napolju i čuo se sa mojom sestrom, kao što znate. Dobro. On je i tekako mogao da pita i da mu moja sestra objasni situaciju. Ovdje su potrebna tvoje objašnjenje i tvoje odgovore. Pre svega. Znam, Darko, ali ja neke stvari ne mogu reći da bi ugrozila druge ljude. Od mene se to neće očekivati, Darko. I neka budem najveća lažljivica i najveći petljanac i najviše osuđena, ne interesuje me, Darko. Ja ne mogu neke ljude, ja sam ušla ovdje, ja nisam došla ovdje da ukanalivam druge ljude i da dovedim druge ljude u neke ugrožene situacije. Ja sad da tebi kažem, ja bi sad napravila haos ovim, kad bi ti rekla istinu. Ne mogu ti je reći, Darko, niti želim. Da li si svesna da svim svojim pitanjima koje si postavljala i time što je tebi tvoja majka rekla, tim razgovorom vezanim za Alena, si dala manje više svima za pravo da misle da je on tvoj neki švaler, ljubavnik, dečko i da tebi interesuje da li se ono među vremenom razveo, da li su ti problemi rešeni i da li me čeka, da li sam nešto uprskala, da li me čeka kad izađem. I zbog čega si se pitala da li je on na tebe ljut? Zbog čega bi se ona ljutio na tebe? Ja sam generalno pitala ono... Što bi on bio ljut na tebe zbog Elite? Pa evo, ne znam nije što... Šta si ti ovdje uradila da bi razočarala njega koji ti je porodični prijatelj? Pa ja kad spomenem Alena, odmah aludiram i na svog rođaka. Kojeg ne želim spominjati. Jednostavno ne želim ga spominjati. Ja imam svoje razloge. Mislim da vidite kako dobro znate neke razloge, ali ja bi sad tu trebala te razloge reći. I tekako ste vi upućeni u situaciju. Ali ja ne želim o tome pričati. Jednostavno ne želim. Neka me osudi ko hoće. Ne želim. I neka budem najgora. Ja trebam vratiti se kući. Sa svim tim ljudima i sjediti i piti kafu i pričati. Jer je to moja porodica. Ne želim. Da. Meni su bitni i oni. Mene samo interesuje da li si svesna da Janjuš kada napolju sluša, na primjer, razgovor tebi i tvoje majke, da on pomišlja na to da ga obmanjuješ, lažeš i tako dalje. Mislim da ga je taj razgovor možda najviše poremetio. Da nije nikaka munja, ništa se tu desilo, nije... Niti sam dala povod ja kakav, niti sam tu ja kriva. Mislim da ga je poremetio taj razgovor i to ime. Evo. Češ pokušati da budeš eto uporna i da negde, da mu objasniš da to, kao što ti kažeš, nije tako kako je možda on pomislio. Ne da mi, Darko, ne da mi da mu objasnim. Dobro, ali pazi, ne može sve sad i odmah. Znaš, ja tebe razumem da imaš taj poriv i želju sad sve da ti kažem i sad da me sad i tako dalje. Ali opet treba malo u tom smislu sad zbog situacije kalkulisati, polako malo pustiti. Eto, tražeš savete, čujem i od drugih tebi bliskih ljudi u kući. Oni te isto manje više svi savjetuju da malo treba da imaš ti razumevanja više u ovoj situaciji. Tako je, ali teško mi je razumevanje, ali ja opet odem kod njega, mene i savjetuju da ga pustim i pustit ću ga, ali opet jače od mene. Idem kod njega, odem, pitan ga kako on šuti, osjećam se neugodno. Ti nedostaje? Nedostaje mi jako. Najviše mi nedostaje da ga držim ovako za ruku, da malo legnem, prilegnem pored njega. Danas sam ga pitala, mogli neka prespavati sa njim, što mislim...
Kao nekad u stara dobra vremena. Da, ne moramo ništa ni... Evo i za kraj, pošto nema puno vremena, moram da te pitam koliko ti je značilo i da li ti iznenadilo kada si čula od njega i saznala da se čuo sa tvojom čerkom i dobila se ne fotografije. Da, da, da. To mi je, Darko, onako nekako najljepše što bi se desilo ovdje. Baš sam se oduševila, nisam očekivala to i nekako kako on to u jakni čuva tu sliku i sve to. To mi je najljepše nešto što mi se desilo, evo sad, od kad sam u Eliti. Iako je ova situacija nekako pokazuje koliki je čovjek i da ima veliko srce i da i tekako bi on bio pravi muškarac onako i za mene, a i za Noru. Čuvaj to, bori se za to ukoliko želiš, pamet u glavu i želim ti onako mnogo pameti, mnogo mudrosti, strpljenje i upornosti. Pa vidjet ćemo hoće li se isplatiti. Hvala ti, da. Hvala tebi, Aneli, čuli smo i šta ona kaže, vraćamo se u studio i brzo se vidimo sa nekim drugim sagovornicima.